pozdrav svima ljudi, vraćate je novi klip. Ljudi, u ovom klipu bih želeo da vam se zahvalim na čak 9 subscribera i 25 view. Znači to je za samo jedan klip i za samo jedan dan. Mnogo sam vam zahvalan. Znači evo odmah posle ovog klipa sledi driblinzi, znači to je jedan dribling. Znači ako piše dribling, znači to je samo jedan dribling tokom jednog klipa. Znači neće biti više nego jedan. Znači evo me sad ja na polju, trenutno je 9:00, znači u 9:00 snimamo klip. Evo su moje adideske. Raspale. Znači tu smo, evo je trava, tu je kamera, pa počet ćemo čim završimo ovaj klip i vidimo se u driblingu. Pozdrav! Pozdrav!